Ćao ljudi, danas snimam svoj prvi haul video, nisam ih snimala do sad jer iskreno nisam ni gledala tuđe i baš su mi bili bezvezni. Uvek mi je to bilo kao, pogledajte šta sam kupila i onda neko pokaže šta je sve kupio i kao to je to. Ok, uglavnom naišla sam na neke vrlo inspirativne koji su me onako motivisali da malo ispretoram po svom ormaru, da se malo zaigram sa modom i čak sam kupila neke stvari koje su bile preporučene u tuđim haul videima koje se ispostavilo da su super. Tako da, eto, snimam haul. Ovo je haul samo za cipele, znači sve cipele, štikle, sve da čekam što sam kupila u poslednjih recimo godinu dana. Neke stvari i dalje možete da kupite, znači to što je prošlo pola godine od moje kupovine ne znači da vi ukoliko vam se sviđa ne možete da ih nabavite. Otkriću vam neke odlične brendove, bit će i domaćih, jedan domaći, zlata vredan i takođe pričat ćemo o naručivanju sa određenih sajtova. Bacit ću novi način editovanja koji se nadam da će ispasti ok i da ću ispuniti svoju zamisao. Uglavnom vidjet ćete već sve, tako da ajde odmah da počnemo. Prve cipele su jedne nanolice, natikače. Ja moram da napravim uvertiru za njih. Pre nekoliko meseci sam ja Amina Mladi, jedna od najpoznatijih svetskih dizajnerki sada, je napravila nešto slično i to jest ona je u stvari vratila. Ovo je, mislim, dupe, kao samo ih inspirisala da svi drugi brendovi to prave. I kad sam to pokazala, ja se ne sjećam kome, ali nekome bliskom sam to pokazala još pre nekoliko meseci i dobila sam odgovor da su to ružne cipele i da su kao za fufice. Tako da ja mogu da vam predstavim danas svoje cipele za fufice. Sasusa su. Ovo je broj 39. Znam da kad sam je naručivala bilo ih i dalje, sada ne znam kakvo je stanje, požurite. Možda ima nekih brojeva i postoji crna varijanta, ali nešto kao lateks, fake koža u tom fazonu. I one su malo porno, iskreno, i ovo je na ivici. Ali te su baš too much i izgledaju baš jeftino, iskreno. Inače, hvala januarskom roku, jer da se nisam stresirala oko toga kako će proći, a prošlo je odlično, by the way. Ja ne bih bežala u online kupovinu i ne bih ih kupila. I stigli su mi za 24 sata. I sad za one koji nisu naručivali, da im kažem kako to funkcioniše, bar ja na check-outu samo sam imala opciju fast shipping za Srbiju. Jeste skuplja, ali meni su one stigle za 24 sata iz Londona. Čak je trebalo da stignu preko sutra, tako su mi rekli, međutim one su stigle sutradan. Ja sam oduševljena zbog toga bila, jeste skuplja opcija, ali je to jedina opcija za naručivanje sa Asusa, bar je meni tako bilo prikazano. Ali ajde, kad je bal neke maskembal, kad je reč o tome kako bi ih kombinovala, ja iskreno preporučujem devojkama da ovako neke malo riskantne modne detalje, ovo je bukvalno modni detalj, mislim, ovo je meni fenomenalno, ali malo imaju, stvarno malo jesu ko za fufice, jer 90-ih malo slobodnije devojke su uglavnom džirale ovakve nanolice. Se izvinjavam. I zato uvijek kada imate tako neki modni detalj, treba da ga umirujete sa ostalom garderobom, ostalim modnim detaljima. Iskreno, ovo sam zamišljala da potpuno umirim ili uz farmerke i gore neku belu, crnu majicu, bluzu, šta god i torbu. Recimo, mislim, pošto su one blesave i ja volim da se tako neko malo zaigra, može neka torba sa dezenom ili neki nakit blesav. Ili recimo, ja sam ih probala na suknju, opet kažem, ne bih baš da ih nosim na neke miniće. Probala sam ih na Moninu suknju od satena, koja je slična ovoj suknji koju ću sad ubaciti. Dakle, isto je tako visokog struka i do kolena, izgleda premoćno. I još kad se stavi neka nanogica od ovih koje ja pravim, recimo sa cirkonima, bože, kako to izgleda skupo, ne izgleda uopšte jeftino. Mislim da devojke masovno beže od drečavih boja, idu na sigurno, idu na crno, na bež i kao uz šta ću da nosim. Poenta je da uopšte ti ne moraš da to ne znam ni ja sa čim uklapaš, tebi ostatak outfita može biti vrlo jednostavan i pojednostavljen i samo ta jedna blesava stvar, šarena, šta god, i to će biti dovoljno. I sada ovi kolaži koje gledate, koje sam pravila, su sa vrlo jednostavnim stvarima, znači sa stvarima koje svako ima, džins, bela majica, crna torba, crni rančić, znači stvari tog tipa.
Sledeće su Via Spiga sandale, koje su najstarije od ovih danas koje ću pokazati. Njih sam kupila pre godinu dana. Evo je kako izgledaju. Da li ja treba da nagoveštavam da nisam išla po cipele, nego je to bila jedna onako impulsivna kupovina. Ja sam pričala o tome koliko je važno da vaša noga lepo, odnosno stopalo lepo naleže na ovaj svod, pogotovo ovaj deo ovde. I kada vidimo devojke kojima ovo ovde zjapi prazno i prsti su im ovako ovde negde otprilike, to je znak da jednostavno štikla ne odgovara njihovom stopalu. Ali te sve trikove na koje treba da obratite pažnju imate u mojim prethodnim videima koje ću linkovati ispod i koji su mnogim devojkama i ženama pomogli, baš sam iznenađena koliko sam komentara dobila. Tako da to je jako važno bilo i kad sam videla kako mi leže na stopalu, ja sam morala da ih uzmem. I odlični su za kombinovanje, dakle isto može u toku dana, može na odelo, može na šta god. Ja sam ih nosila na kimono, izgledaju odlično i takođe na suknje isto tako duže, baš izgleda classy. Isto tako ubacit ću primer, recimo odlično idu uz Ale Marie košulju. Ale Marie je brand, možete ih naći na Instagramu, ostavit ću username. I to što sada gledate je, to sam ja nosila, bukvalno sam skinula u Photoshopu sa mene, dakle recimo tako neka crna suknja, crne pantalone ili šta god i gore bluza koja ima tonove koji se poklapaju sa sandalama, bilo kakva crna torbica, možda čak i neki mali rančić i vi ste gotovi u principu, nema tu mnogo mudrosti. Sledeći na redu je srpski brand koji sam ja otkrila i oduševljena sam. U pitanju je Camie brand, oni koji me prate na Instagramu su već upoznati sa njima vrlo dobro. Prvo što se u Srbiji proizvodi obuća, samim tim podržavaš domaću proizvodnju, zbog čega mi je mnogo drago. A pod broj 2 nude opcije koje bukvalno niko drugi ne nudi, a to je da ti praktično budeš dizajner svoje obuće. Znači ti možeš da biraš koji materijal želiš. Ja ću ubaciti slike dostupnih materijala. Da li želiš kožu, da li želiš velur, da li želiš roze, zeleno ili sivo. Imaju metalik kožu, ljudi. Izbor je fenomenalan. Pritom možeš da biraš visinu štikle. 8, 9, 10, 11 cm, znači praktično praviš cipele, čizme, štikle, šta god po svoj želji. Prvo sam uzela njihove sandale, ove zelene od Strasa, i kad sam ih videla isto oduševila sam se, ovo stvarno nikada nisam videla do tad ništa slično. Opet postoji varijanta da se skine ovaj kaišić, znači da budu kao papuče nanolice. Postoji pink varijanta i neka kao zlatkasto bež. Prve sam ja kupila, druga dva para su saradnja sa divnim devojkama bile. Znači hvala im do neba. Koliko sam oduševljenja imala, ako može, postalo još veće nakon što su se odlučile za saradnju sa mnom. Razumijem da je ovo too much za nekoga, ali to su dvobojne salonke, znači sa jedne strane je naranđasto, sa druge je pink i opet znači vi možete da birate koju boju želite. Ja sam oduševljena, ubacit ću slike kako sam ja to kombinovala. Izabrala sam manju štiklu, izabrala sam 10 cm da bih mogla da ih nosim više i da bih mogla da šetam u njima. Da se podsjetimo, kada se kupuju salonke, može pola broja, nekada čak i broj manje, slobodno, zato što noga uvek sklizne napred i na kraju vam zjapi prazno kod pete i izuvaju vam se. Treći par Camie obuće su čizme. Čizme koje se meni mnogo sviđaju, čizme koje su klasika i koje mogu sve da se nose. Štikla je, boga mi, 11 cm, ali em što imaju gumu, što je fenomenalno. Dakle, evo kako izgledaju, ubacit ću, ja imam takođe i kada je reč o njima sa Instagrama, konkretno video. Kada sam ih probala prvi put, ja sam se zaprepastila koliko su one udobne. Znači, štikla od 11 cm je baš visoka, štikla, pogledajte vi koliko je ovo, ali su udobne, ja ne znam kako mi je to pošlo za rukom, sve je mekano, unutra sve je obloženo, tako da ja ne znam stvarno, znači Camie su mi otkriće života koje preporučujem svima. Znam da su neke devojke i žene naručile, koje ja poznajem i kojima sam preporučila, naručile njihovu obuću i prezadovoljne su, tako da stvarno Camie obuća, znači svaka preporuka. Sledeće su Carano cipele, evo tu sam dobila ovu vrećicu. U Knez sam ih kupila u nekoj radnji, opet tako, koja prodaje razne brendove.
Kad sam videla ovaj gvozdac pozadi i generalno rekao nema šanse, znači ovo je preskupo, ne mogu. Međutim, bile su na popustu i onda tako jedna stvar je vodila ka drugo i eto, ne mogu si pomoći. Bacit ću slike recimo kako sam ja to iskombinovala. Ono što ja uvek pričam za salonke i voljela bih kada bi me svako koji je u mogućnosti da priušti sebi malo kvalitetnije cipele poslušao, jeste da se kupe tako jedne cipele, pogotovo kada se uzimaju salonke. Ne morate sad ove neke dvobojne ili ove sa rezenima, reljefima kao ja što sam sad uzela, ali ukoliko ćete već uzeti jednobojne salonke koje će biti klasika, da se stvarno uzmu cipele koje su dobre, koje vam stoje i koje će svaki vaš outfit da unaprede. Jer neverovatno je koliko štikle mogu da te pojeftine i da unakaze to što si obukla, a isto tako ako obučeš najobičniju crnu pamučnu suknju ili haljinu i štikle koje su kvalitetne i koje izgledaju kvalitetno i skupo pre svega, koliko će automatski ceo tvoj outfit da izgleda mnogo bolje. Tako da moj savjet je, dakle, opet naglašavam, kupujte manje, ali vrednije stvari. Znači, kupujte pametno i u stvari na taj način i štedite, imate manje stvari, ne živite u krtogu i možete sa tih malo stvari da radite čuda. Tako da, eto, to su Carano štikle. Idemo dalje. Poslednji par štikli su ove Zarine štikličice. Nakon toga imamo još jedne mokasine i to je to što sam kupovala, ako ne računamo crne duboke starke. Ja nikada nisam bila fan ovih niskih štikli, jer kod mene važi pravilo ili ćeš da udariš po štikletini i da nosiš minimum 10 cm ili nećeš da nosiš štikle uopšte i nosi, brate mili, ravno. Međutim, eto, ne znam, ove su mi se svidele, one su, dakle, napred providne, inače imale su obloženo napred crni nikljun bio, ja sam to makazama isekla s unutrašnje strane jer me žuljalo, naravno da me žuljalo. Udobne su i začine vaš outfit. Ja sam ih recimo nosila i na farmerke, na crni sako i mnogo izgledaju bolje nego patike, recimo kad tako želiš da se doteraš. Baš obula sam ih taj dan kad sam ih kupila u tržnom centru, imala sam starke do trenutka kad sam ih kupila, onda sam se prezula jer su počele da me bole noge u toj radnoj obući i neverovatno je koliko je ceo outfit izgledao potpuno drugačije samo promenom obuće. Dakle, imala sam farmerke, starke i ne sjećam se šta gore, potpuno se drugačiji look dobio i za te stvari su zgodne. Verujem da ovo za posao mnogima odgovara, jer je tako kada u toku dana želite da delujete sređeno, a opet ne želite da se patite previše. Imam recimo jednu sliku na Instagramu gde njih nosim, tako da to ubacit ću čisto kao primer. Znači, na toj slici ih nosim uz outfit koji je potpuno prilagođen patikama i tom nekom fazonu koji je kao sad popularan, a one su sasvim cool išle uz to. I poslednji par su mokasine. Sam Edelman, ako se ne varam i ako ne izgovaram pogrešno. Volim ja te animal printove, sad su eto i bili popularni. Tako da, eto, ovo je za svaki dan. Imam već jedne... Čoveče, imam još jedne mokasine isto sa zmijskim printom i crveni zmijski print kao ove štikle što sam pokazala. Malo preterujem. Ja ih zamišljam na farmerke, na lepu košulju. Evo recimo, pošto ovde ima žutog, ja tako volim da se s nekom blesavom bojom razbije. Neka marama svilena, može šešir. I tako, uglavnom, baš su zgodne, udobne su, preporučujem iskreno za putovanja, za pešačenja, za shopping, leti. Većina to vezuje za starije žene i starije muškarce, što mislim da uopšte ne mora biti tako. I mislim, poenta je samo kako ih nosiš i da li umeš da ih nosiš i da li imaš ti neka ograničenja u svom umu pre nego što si probao da realizuješ nešto. Tako da, eto, hvala vam puno što ste gledali video. Ja se nadam da sam vas malo inspirisala, da ispretvorate malo stvari po ormaru, napravite neke nove kombinacije, izađete iz zone komfora, malo sledeći put za ovo leto kupujete neke blesavije stvari, jer stvarno nije big deal kombinovati ih uz sve ostalo. Tako da, eto, nadam se da sam uspela u tome, to je bila moja zamisao i želja.
I to bi bilo to. Sve linkove, društvene mreže i slično ostavit ću ispod. Ukoliko želite da me podržite i da me nagradite za ovaj edit koji je do sad samo, dok sam ove kolaže pravila, oduzeo 2 sata. Plus video, plus dok sam se upristojila za video, znači ja mislim da će mi sate oduzeti ovaj video, sve ukupno 6 minimum. Tako da to, ukoliko želite da me nagradite za to i da dobijem neki feedback koji će mi značiti, like i subscribe bi bili super rešenje, zato što mi to pomaže da se moj video gura i da ga algoritam preporučuje, tako da eto, hvala vam puno još jednom i vidimo se u sledećem videu. Mua!